Prijatelj emisije Defrinol Forte ublažava simptome prehlade i gripa. Večeras u emisiji Brak na neviđeno. Ekipa emisije pokušaće da spoji humanistu i samohranu majku hendikepiranog deteta. Aleksandra je ostala bez kiseonika, tako da je Aleksandrina dijagnoza cerebralna paraliza. Imao sam iskustvo braka koje je trajalo 10 godina, to se raspalo. Da li će ovo biti pravi spoj? Zašto mi praviš te face? Malo me guši ovo. Da li će se roditi ljubav na prvi pogled? Ili će biti potrebno malo više vremena da se loše sudbine spoje u jednu dobru? Još jednom pokušat ćemo da stvorimo novu ljubav uz pomoć voditeljke Milice Kon. I ove nedelje nastavljamo avanturu sklapanja braka na neviđeno. Dvoje ljudi koje smo odabrali nikada se nisu videli, a po našem mišljenju postoji velika verovatnoća da se na venčanju dopadnu jedno drugom. Idem da se upoznam sa njima i da ih pripremim. Dobrodošli u emisiju Brak na neviđeno. Upoznaćemo buduću Vladu, Sanju iz Čačka. Ćao, zovem se Sanja, imam 46 godina, dolazim iz Čačka i radim u prehrambenoj ugostiteljskoj školi kao pomoćni radnik. Volim da se družim, volim da se zabavljam, volim pozitivne ljude, mrgude nikako ne podnosim, volim šetnje, volim, u principu, volim život. Moj život do sada nije bio lak, mada ničiji život nije lak. Ja sam samohrani roditelj, dvoje dece, od toga prvo dete, ćerkica je hendikepirana, boluje od cerebralne paralize. Teško je, ali izdržavamo i čvrsto mislim da svako treba da igra sa kartama koje su mu podeljene, da je sudbina svakom različita i da jednostavno nema se vremena za žaljenje i kukanje, barem ja nisam takva. Moji prijatelji o meni kažu da pozitivniju i vedriju osobu u životu nisu sreli i da me ne poznaju, da me samo vide, da nikada ne bih rekli da ja imam toliko svojih životnih borbi sa kojima se borim, gde ne posustajem ni jednog momenta. Sanja je jedna izuzetno vesela, pozitivna, komunikativna osoba, puna duha, energije. Onog pravog još uvek nisam našla, prosto zato što mislim da, eto, jednostavno, nije vreme bilo za to ili šta god. Mislim, nisam se družila, nisam izlazila. Mislim da prosto još ta srodna duša čeka na mene. Sestra i ja imamo veoma suprotna mišljenja. Eto, ona je krenula na ljubav na prvi pogled, a ja ne verujem u to iz tog razloga što da sam ženu video drugi put ne bi je uz. U ovoj emisiju sam se prijavila prvenstveno radi neke zabave, druženja, da bi mi bilo lepo, da bi mi se dan razlikovao od ostalih, a i postoji verovatnoća da ću naći neku srodnu dušu i da ću, eto, ponovo naći sreću u životu i, eto, rešila sam odoh za Beograd da se udam. Iz gradske sredine selimo se u seosku, gde ćemo upoznati i mladoženju Đuru. Ja sam Đura Kepčija, živim u selu Obrež, to je na Obedskoj bari. Imam 48 godina, radim u Beogradu, PKB, bivši i sada Al Dahra. Možda sam malo teška osoba, škorpija,
u horoskopu i Škorpija u podznaku, onaj malo onaj suviše tvrdoglav, kad nešto zacrtam onda to želim i da ostvarim, onaj teško odustajem. Imam određenu dozu tolerancije, znači prag tolerancije mi je, da kažemo, solidan. Kad pogrešim, znam da kažem izvini. Dobar je čovjek, pošten je, hoće da učini. Koliko ga ja znam sad za ovo kratko vreme, koliko je tu došao. U slobodno vreme volim doći ovdje na baru, malo da uzmem čamac, izađem sa štapom, malo da pecam. Volim doći ovdje u ovu lepotu isto, da malo roštilj, malo talandaru i tako. Volim sport, malo sa decom tamo izađem na teren, da malo igram u fudbal, košarku i tako. Kraj jezera, jedna... Znači, imao sam iskustvo braka koje je trajalo 10 godina, to se raspalo. I sad sam spreman za nešto novo, znači za neku novu ženu koja će lepo da uživa ovdje u ovoj lepoti Ovečke bare. Mislim da bi bilo koji da izabere, da bi se ona s njim lepo složila. Kad vidim dotičnu koja dođe, sad ćemo da vidimo, će biti ona wow, znači da je pukao akvarijum pa izašla, ili će da bude nešto normalno. Ja se nadam onom prvom što sam rekao da će biti wow. Sanju je pratila zla kob, ali je vedar duh nije napustio. Udala sam se jako mlada, iz ljubavi. Prvo dete se rodilo također iz ljubavi, dugo očekivano, svi smo bili srećni. Ja nisam imala ni 19 godina, međutim desio se problem na porođaju, nemarnost lekara, što ja imam i napismeno. Porađali su me neka 3 dana, na kraju su je vukli vakumom, Aleksandra je ostala bez kiseonika, manje kiseonika je prouzrokovao jako veliko oštećenje mozga, tako da je Aleksandrina dijagnoza cerebralna paraliza. Jedno lečenje, drugo lečenje, treće operacije, rehabilitacije, prognoze, dijagnoze. Neko to naše posljednje lečenje je bilo u Rusiji 2003. godine, kada su Aleksandri odradili 16 operacija. Nema više tako te jake spazme, može pomalo da hoda, naravno uz pridržavanje. Nije ostvaren cilj, to je taj samostalni hod, govori to nije baš ostvareno, ali pošteno da vam kažem, ja se trudim da održim ono što imam, da njeno stanje samo ne postane gore. Ne mogu da shvatim odakle njoj ta energija. Ne mogu da shvatim. Znam u koje probleme ima, najbolje sam upućen da kažem u to, ali ona to rešava za 2 minuta. I vraća mi veru u život, vraća mi veru u sve. U međuvremenu se rodio sin, on je samo 15 mjeseci mlađi od Aleksandre. Sin Ivan koji na drugu stranu, na jednu stranu te život rastuži, na drugu te oraspoloži, da ti neki motiv, neki elan, nešto što prosto te tera da izdržiš i da ideš dalje, pa kad je i najteže. Mi se stalno smijemo, ja sam pretežno raspoložena, Aleksandra voli pozitivnu energiju, njoj mnogo znači ta pozitivna energija. Kuće male, grečene u belo. Mladoženja se iz grada vratio u selo, gde je započeo novi život nakon razvoda. Kuću sam kupio, znači uselio sam se jesenas. Moram da je renoviram, da malo sredim, da dovedem u red. Plac ogroman, veliki, ima potencijala nekog, znači da se ne bavim poljoprivredom, u selu sam, ali da jednostavno može malo nešto i taj plac da doprinese. Znači, plac dole izlazi na drugu ulicu, 36 stari ukupno. Kuća, stara gradnja, švapska, ali zidovi zdravi. Vidjet ćemo polako da se malo sredi. Ovdje šupa, znači pomoćna za alat, kultivator koji će znači dobro doći za baštu, za ovo, za ono, sa frezom, normalno. Evo, ovdje znači još nije dovršeno. Mora malo da se doradi. Ovaj zid ću da izbijem, da napravim jednu veliku dnevnu sobu. Za sada služi kao ostava. Onda imam vamo još jednu, to će da bude spavaća soba. Za sad u njoj imam, znači pripremio sam gips ploče da malo se to sredi kuća sa unutarnje strane. Ovo sinoć sam malo bio domaćica, pripremio sam malo pihtija, izigravo domaćicu i tako. Mlada buduća koja dođe, znači imat će malo posla uz moju pomoć, normalno pa
Zajedno nekako ćemo da sredimo da bude nešto donekle. Znači ja boravim sad ovo ovdje još nije sređeno, boravim vama u jednoj sobi koju sam donekle malo sredio, onaj, tamo boravim za sad dok ovo se ne sredi. A moj brak se raspao. Mi smo se razveli 2006. godine. Definitivno smo se razveli. Pa mislim, znate šta, to je priča uobičajena kao i sve druge. Dođe do disfunkcije supružnika, jednostavno različite interesovanja, svako na svoju stranu, svi gledaju u životu da imaju manje obaveza, manje problema, idu linijom manjeg otpora, što kažu, eto, svako se spašava kako zna i ume. Ljubav nije za nas, ljubav nije za nas. Pa ljubav je se izgubila, istopila, šta god. Ja želim da verujem da je bila. Opet mi je lepše da verujem da je bila nego da uopšte nije postojala. Znate kako, ja sam onaj prokleti optimista, ja iz svega vadim ono lepo. Ako je sve crno, ja uhvatim za sivu tufnu, ne puštam dok sve ostalo ne pobeli. Znate kako, nemamo mi život u rezervi, mi imamo samo jedan život. Nema posle toga. Nema sad ću da se posvetim bolesnom detetu, a u sljedećem životu ću da radim nešto drugo, a u trećem, nego je sve to zajedno. Prosto ja sam to tako prihvatila. Ima u jednoj pesmi stih koji je meni onako autobio tužne, niko ne voli. Mislim, u smislu nikog ne privlači tužna priča. Ali ajmo sad budimo optimisti, pa što da ne. Možda neko baš hoće tako da se žrtvuje na takav način, da nečije tuđe dete prigrli i da ga voli kao svoje. Mislim, Aleksandra ima oca, ja kažem, to joj je otac. Kakav god da je, otac joj drugog neće imati. Ali prosto kažem, neko, eto, tako se pojavi, pa mi šetamo, pričamo, delimo život, što da ne. Bio sam oženjen, u braku sam bio, znači oženio sam se u 31. godini. Imam sa tom ženom, znači imam dva divna sina, ona je bila i dobra, i majka i domaćica, nemam riječi loše za nju da kažem inače. Tako da ne bi vređao nju na neki način i nikada, jer ipak mi je rodila dva sina. Poslije toga, znači razveo sam se 2011. godine, od tada imao sam neke veze, ništa avanture, nego onako veze koje su bile, daj da kažem u godinu i pol dana do dve i to je to. Jedna kratka veza, završi se tužno, ispod beli breza. Voleo bi da nađem ovim putem, ženu koja će jednostavno da, evo, pored ove vatre, pored ovoga svega, jeste toplo, ali koja će da unese toplotu u kuću. Mislim da bi mu stvarno odgovarala žena koja je domaćica. Pošto se čovjek ode na selu, jel tako, provincija je, njemu treba žena koja je bila dobra za kuću, da umesi, da lepo počisti, sredi, da je to čisto, pedantno. Mislim da bi mu takva žena odgovarala. Žena je inače stup kuće. Znači, u pravom smislu reči ženu koja će biti i domaćica, i žena, i sve. Znači, ne treba mi sluga, ne treba mi ni čistačica, ni kuvarica, nego jednostavno žena u pravom smislu. Pripreme za venčanje počinju u Beogradu, u salonu venčanica Dar. Obuci se lepo, daj, daj. Dobar dan. Ja sam Sanja, drago mi je. Dobrodošli u Čanice, Dar Milica čeka. Ćao Milice, ja sam stigla. Ćao Sanja. Jesi dobro? Odlično. Ti? Jesi mi odabrala nešto lepo? Svašta nešto lepo sam našla. Nego mi reci, kakva je bila tvoja prva venčanica? Bila je bela, lepa, sa dugim rukavima. Sve je dano ovako ništa nešto pufnosto. Da li i sada želiš nešto pufnosto? Pa ne. Dobro. Više neku mirniju varijantu. Hoćeš nešto svedeno? Da. Znam savršenu haljinu za tebe. Odlično. Idemo odmah gdje nađemo. Baš. U ovim godinama bela venčanica možda ne stoji, ali lepo je vidjeti, znači, jer belo ipak znači neku čistotu. Imam jednu želju da ti kupim haljinu bijelu, ja da budem u crnom odjelu. Aha, imam jednu želju. Kako ti se dopada? Lepo. Baš je. Ovdje bismo ubacili jedan korset. Hoćeš nju prvu da probaš? Može. Ajde.
Upadaj. Op. Op, ispade mi haljina. Nije to ta sigurno. Od mlade mogu da očekujem, recimo, 20. mi ide slava. Pa mogla mlada lepo da pripomogne, znači, od tog. Da dođe da pripomogne malo savti neku sarmicu, neki kolač u mesti ili tako nešto, znači. Sanja, jesi li spremna? Jesam, ali venčarica mala. Pa znala sam. Za nju bih morala smršati. Mislim, baš mi je lepa. Lepa je, ali kad sam htjela da ti je dodam, ona mi je ispala. Ja sam odmah rekla da moram da nađem drugu. Kako imaš osjećaj? To je to, da. Ništa. Nazad. Ajmo, tražimo dalje. Ajde, da vidim, da. Prva stvar, nudim joj sigurnost, pažnju, korektnost, a sad ljubav, ako dođe, dođe. To ne možemo da znamo unapred nikako. Sanjuška, jesi li spremna? Jesam. Ajmo. Super! Dobro, lepo stoji. Lepo, lepo. Meni se baš dopada. Stanemo ovdje, samo da pogledamo kako je ovaj deo. Dobro, malo ćemo tu da proširimo ako bi tu odlučila. Tu malo nekako, što je to znisko telo. Normalno. Taj deo. Prava žena mora malo da ima. A mora, i ja kažem. Žena oni samo da propagiraju dijete. Ne, ne. Kože, mora da ima. Ne, žena mora se da je mekana, da je topla, da kad te zagrli, da te normalno, da se da osjetiš srce prijatno, ispuni, da ti bude lepo i topla. Tako je, a ne koski. Da. Ja isto zato to se ja ne dam ništa dijete. Kaži mi, koliko dugo si sama? Pa od 2004. godine. Si razvedena ili nemaš partnera? Razvedena. Jesi li posle toga imala neku vezu? Da. Dečka? Da. No, pa dobro, nisi bila samo. No. Na, što bi bila? Što bi bila, tako. Nema razlika. Ajde onda da probaš još jednu haljinu. Još jednu? Još jednu, molim te. Misliš da će ona da donese ono konačno finale? Ima neki osjećaj. Da. Videla sam jednu i zadovoljna sam, ali probaj jednu za mene. Ajde, još jednu. Evo, poslušat ću te. Može. Ajde, upadaj. Sanja, da li si to ti? Ne budem se svideo njoj, možda se neka druga pojavi, jer vidi se me vamo u emisiji, možda se pojavi, ko će ga znati? Jesi li spremna? Spremna. Pa, šta ti misliš? Pa ja mislim da je moj favorit ipak venčanica broj 2, ova je lepa, ali ova je haljina. Jeste, jeste. A ono je baš venčanica, ja hoću baš venčanica. Tako je, slažem se potpuno. Jeste lepa, ali malo tu nešto nije mi... Da, da. Da. Nije leglo nisko telo. Da, ne laska tvoje figuri. Da, tako da. Uzet ćemo drugu onda. Na, to je to. Druga. Ajmo. Okay. Lepota je relativna stvar, znači u oku posmatrača. Smoking ne bi došao u obzir. Znači šta, ne bi išao na sahranu, to je tamno suviše, znači idem da se ženim, neću... Ovo je baš za ženitbu. Pa zato. Taksido vam je baš za ženitbu. Imate nešto vamo sa ove strane, znači... Naravno. Nešto veselije. Hoće nešto da ga otvori u struku. U struku, da, pa to. Svetlije ili možda jedno tegit, vrlo elegantno delo. Ovo mi se nešto ne sviđa, ovo mi je lepo, koliko mi se čini, probubi ovo. Može. Ako je kako moguće. Može, naravno. Sve je ovdje moguće. Sve je moguće. Kod djece sve može. Može, važno. Ajmo. Izvolite u kabinet. Sveće nema. Sveće nemamo. Jer kad sveća dogori i kad srce... Volela bih da to bude neka sportska elegancija. To mi je onako najdraže. S tim što i ta parna odela nisu loša u zavisnosti od prilike u kojoj se nalazimo. Mladoženja, jesi spreman? Može, može. Ajde. Ima malo viška delova. Kako otpade mi dugme na ovome uskom struku. Au, ovdje ćemo morati pojas. Uvuci stomak. Up. E, još malo. Up. Nemoj, odlično. Dobro, to ćemo da vratimo. Ajmo da probamo sako. Znači, dugme da se tu vrati. Nije, ostalo je super. Jao, samo još nisam šila. Sedela sam za mašinom šila. Samo mi fali još da šijem. E, super, ne moram da šijem.
Ovo zatvorimo. Zatvorimo. Ovo zatvorimo i nema ništa. Dobro. Ništa da fali. Dugmence ovako tu sakrijemo, odlično. Odlično. Samo ovde nešto da se vežem još. Da te vidimo u ogledalu. A šta hoćeš da se vežeš ovde? Da, moramo nešto da vežemo tu. Šta hoćeš? Kravatu? Ili leptir mašnu, možda bolje, pošto ova kragna, možda bolje leptir mašna, zavisi. Ja volim ljude u svečanim modelima, kravata, leptir mašna, to mi se jako sviđa, odaje neku eleganciju, snagu. Đuro, pravi si mi policajac. Bio nekada. Bio nekada? Bio nekada. Jel imaš još uvek one lisice, si zadržao opremu? Nešto jesam, nešto nisam. Pa da privedeš mladu? Ne, lisice ne trebaju. Ono što je bitnije, to se zadrži. Lisice ne trebaju, šta će? Pa trebaju ti za mladu, kako ćeš ne, da privedeš? Ne, ne, samo stavim ruku, ona ima sama da ide. Znaš da privodim? Đuro, zašto mi praviš te face? Malo me guši ovo, neću da se besim. Prije da se mladi oko vrata obesim, ne ovako. Viš kako si lep, ćuti, nemoj da praviš grimase, malo te to priteglo. Ovo je lepota po rođenju i po opredelenju. Dobro, da, malo te steže ovde, malo te steže ovde. Malo, ovde ne steže više. Tu si se opustio, ne treba ti kajiš, pojas, steže. Ne treba, dobro. Po jusu. Po jusu, po jusu. Si li ti spreman da krenemo jesam dalje? Jesam, spreman da idemo dalje. Ajmo. Idemo. Ja jedva čekam da upoznam svog budućeg muža. Nadam se da će on prvenstveno biti duhovit i da će on umeti mene da oraspoloži i da me nasmeje i da ćemo zajedno deliti tu moju veliku energiju i da ćemo kroz život koračati zajedno, podignute glave, sa osmehom. Monako će Diktat vam poklanja odelo i želimo vam večeras puno uspeha. Sve najbolje. Hvala i doviđenja. Doviđenja, prijatno. Vidimo se, ćao. Primete la samota, za te nije sramota, što ti ljubiš mladomoga, matra devojka. E, super su te ispratili ovi tvoji drugari. A što su te zezali, stari momak, mlađi, šta ti više preferiraš? Pa mislim, meni to, što znam, bila je ta veza neka sa mlađim momkom, pa zbog toga, verovatno. Znači, ako ti nađemo mlađeg, može? Može, može, može. Mlada je preuzela odgovornost da izabere cipele i za sebe, ali i za mladoženju, što se prvi put desilo. Da li će mu se dopasti, to ćemo saznati na dan venčanja. A onda smo sa mladom krenuli i po burme, kada već voli toliko da bira. Kako zlato voliš? Belo, žuto, roze? Belo. Belo? Belo, zlato, srebro, to je po meni ono nešto najljepše. Ovde je veliki izbor, sigurno ćemo nešto naći. Izvoli. Ajde da vidimo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evo naše mlade. Dobrodošli u Zlataru Đorđević. Drago nam je što ste ponovo nas izabrali da birate burme. Možete pogledati sve naše modele, ja sam već sve pripremila. Tako da, u kojoj god varijanti da izaberete, mi ćemo napraviti boju zlata koja vam odgovara. Odlično. Izvolite. Da li volite više klasiku, nešto modernije? Klasičnije i da bude belo zlato. Hoćemo da probamo ovako nešto. Nadam se da će vam biti od sreće. Vidimo se, svako dobro. Svako dobro. Prijetno. Ćao. Shopping je uvek zabavan, pa to brzo završimo. Spremni smo za najvažniji trenutak. Venčanje za koje ni ne znamo da li će se dogoditi. Ali navijamo za naše mladence iz sve snage. Naši mladenci uputili su se ka hotelu Majdan, gde će se u svečanoj sali obaviti venčanje. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Hvala lepo, Milice.
Dobro večer. Dobro večer. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim ispred hotela Majdan. Milo mi je da vas vidim kod nas. Nadam se, mlado žena, da ćeš uživati u boravku. Nadam se ja. Kod nas, evo, ja ću ti dati ključ od sobe. Hvala vam puno. Da se lepo provedeš, da uživaš. Nadam se. Gospodine Slobo, jedan mali poklon od naših sponzora, naš prijatelj Zeleni Zmaj. A to je, Milice? Čaj za mršavljenje. Ovako elegantno, gospodine, čaj za mršavljenje. A malo, samo ovde. Samo tu. Tu, 100 grama. Hvala lepo. Hvala vama, divni ste. Uživajte. Ostaje da Milica poseti mladence i polako ih pripremi da jedno po jedno siđu na venčanje. Evo me sa cipelama. Dobar dan, jeste Dobar li spremni, dan. Pristojni? Jesam. Uvek, izvolite. Dozvolite jedan poklon. Hvala puno. Vaše buduće supruge. Hvala puno. Ajde da vidimo šta vam je ona to poklonila. Da vidimo. Ajde. Vidite kako je ona... Misli. Blagorodna, nije vas ni upoznala, pažljiva, već poklon. Pažljiva, pa tako i treba. Lepo, veoma lepo. Veoma lepe cipele, taman za šetnju pored obedske bare. Znači, da, sport malo, sport. Aktivnosti, rekreacija. Kako je znala, mili Bože. Ajde da vidimo da li je pogodila broj. Sad ćemo da vidimo. Nešto malo teže, ali dobro, to možda zato što je to... Otično. Možda ste uzbuđeni pa vam je noga otekla. Nimalo. Ma nimalo. Nimalo? Ma nimalo. I? Odlično. Odlične. Samo Super. Imam jednu zamjerku. Ne bi se vjenčao u ovim cipelama, neće mi stajati za delo, bojim Dobro. Se. Ja sam poneo moje, pa bi možda sretne cipele, možda bilo Ajde, bolje. Ajde, može, može. Ne. Znači imate one srećne cipele. Srećne cipele. Matičarka je stigla u salu. Mladoženje je na pola spreman, ali neko nam fali. Nema nam mlade. Ja, ovaj smo zakasnili. Pa nego šta nego ja, ste zakasnili? Ja, velika gužva. Ma šta gužva, gde ste vas sve? Pa mi smo jurile da stignemo. Šminka, frizura, znaš, koliko vas čeka? Da morali organizuje. Smo... Pa to sve. Pa frizura. Jeste vas sve pile Kuma nešto? Frizura. Ne. Kumo? Mi ne pijemo. Ne. Ne priznaj. Ne. Ne priznaj. Ajde na preslačenje. Ajde. Ajde. Ajde, mlada, otvaraj vrata, da vidimo sobu. Evo je. Kakva soba. Ima. Popijem tu, hajde, hajde, kad si dreža, nema vajde, ma bolji si kada pije. Da vidimo kupatilo. Ajde! Ja sam oduševljena. Mnogo je vas? Mnogo. I šta je ovam? Ne znam. Izvolite. Mogu li da vidim? Ma sve možete. Može li to za kum? Jao, što je lepa soba. Prelepo. Žene, jeste li vas dve zadovoljne? Da. Prezadaljno. Kumo, imaš da uživaš. Ajde, skinite se, raskomotite Evo. Se. Pa koja je više uzbuđena? Jao, ne zna se. Ja bih rekla kuma. Kuma je u adrenalinu. Ja sam uzbuđena. Jao, nemate pojma. Kumo? I ja sam. Jel ti se znojedla? Da. Više ne može ni da priča sva. A umorna sam. Umorna je kuma. Pa dobro, umore ove pripreme. Nije to lako. Nije lako posao udati. Nije lako biti mlada. Nije lako. Nije. Frize, šminker. Da. Vidite da, kako mi je lepa kuma. Prelepa. Ajde da mi mlada ne zaspi da se preslačite. Jel može? Može. Da je vidite u venčanici. Anđeo. Kuma! Baci deset. Može. Mladenci su se spremili, a prvo smo u salu doveli mladoženju. Đuro, lep si kao lutka, kao James Bond. Kako se osjećaš? Odlično. Jesi li uzbuđen? Ne. Nisi uzbuđen, nemaš tremu? Nimalo. A jesi li barem nestrpljiv? Ne, niti. Bože, kakav si mi ti to mladoženja. A polovan?
Imaš iskustva. Ne samo to, nego jednostavno kad dođeš ovde ne očekuješ ništa i onda ovako dođe nešto lepo, pa te iznenadi kao bomba iz vedra neba. Znači, to je bolje. To je dobro, to je dobro. Imati malo očekivanja, onda ne može da bude ni razočarenja. Nema ni nema promašaja. Odlično. Kume, šta vi kažete? Kakav nam je Đura? Đura? Pa Đura je legenda. Doteran kao stari fijaker, lep ko lutka. Vidi ga. Pisan? Nasmijan, pisan, pravi, delija prava. Nema. Ne, vam komšiju, prva liga. E, sad samo da vidimo kakva nam je kuma mlada i to je to. A, kume? Za što? Pazi, moj kum zaslužuje lepu, lepu mladu. Slažem se. Moj kum je delija prava. Ako ne bude dobro, mi smo pripremili alternativu. Bože moj, da, nema. Jel, imate vi plan B? Odmah alternativa, nema. Imamo, rezervni plan, tako je, da. Vi ste mi neki opasni momci. Pa nema, uigran tim. Kakav komšija Delija i mlada mora biti lepa i privlačna. I dobra domaćica za mog kuma. Jel vas zanima kakva je kuma? Čujem, spominjete kumu. A i našla sam vas na hodniku kako nešto tu trčite, nešto jurite. Jeste špionirali? Nisam mnogo, malo sam samo prošetao, tek toliko, ali nisam ja toliko, baš mnogo zalazio u te... Da, da, vidjela sam. Prostorije, ja, pa da, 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 pa malo, da. Malo vjeri. Diskretno, na čisto malo. Na. Jeste li, Đuro, vi njega poslali u špionažu? Ne, još sam mu rekao da ne izlazi, da me ne bi obrukao, ali ne vredi. Ali kao obrukao vas je. Pa obrukao me. Ajde, pošto nije tako bilo, je. Ne, ne, ja sam rekao isto, ako je lepa kuma, to je mlada, da se baci ima na desno koleno i da... Što je normalno? Da ukaže. Sve će popucati na meni. Neka no, puca. Jedva smo ga stegli. Neka puca. Neka znači, puca. E, tako. Ništa. Ona ulazi za minut, ja odlazim po nju. Budite strpljivi. Evo nas. Znači, kad čujem vrata, mogu da se okrenem, a? Tako je. Odlično. Tako je, tako je Delija, je li tako? Ti samo lupi na vrata, nemoj da otvoraš ono tiho. Dobro. Lupi, nego da lupim. Dogovoreno. Kao policija kad ulazi, ono, znaš šta, kako ide. Još jedan stepenik samo. I dok je mladoženja hladan kao špricer, mlada ipak ima određenu dozu uzbuđenja. Sanja, ja sam sad bila tamo, proverila sam situaciju sa mladoženjom. Da li si ti uzbuđena? Da. Ima li treme? Pa da. On te tamo čeka, on malo kaže i nije uzbuđen, a ovako se trese. Pa i ti? Kod mene je isto tako. Ista situacija. Ima treme, ali ja mislim i ubeđena sam da je to ta neka pozitivna trema. Dobro. Ja sam mu rekla da za minut ulazimo, ne bih da bude da sam ga nešto slagala. Broj do 10 i kreni za mnom. Ajde. Mlada je u sebi i prebrzo brojala. Željna da što pre ugleda svog mladoženju. Došao je i taj trenutak da se oni prvi put sretnu i to ispred matičarke. Da li će se roditi ljubav na prvi pogled? Da li će se venčati večeras? Saznaćemo u nastavku emisije Brak na neviđeno. U prvom delu emisije gledali ste... Aleksandra je ostala bez kiseonika, tako da je Aleksandrina dijagnoza cerebralna paraliza. Imao sam iskustvo braka koje je trajalo 10 godina, a to se raspalo. Zašto mi praviš te face? Malo me guši ovo. Ja, ovo smo zakasnili. Pa nego šta nego ja, ste zakasnili? Ja, velika gužva. Ma šta gužva, gdje ste vas dve? Zadaci su ispunjeni, mladenci su spremni za venčanje. Ostaje samo da vidimo da li su pravi spoj i da li će proraditi varnice tokom njihovog prvog susreta. Trebala sam da uzim jedno bure vode da baci na tomu srce. Bure bi bilo dovoljno. Da li... A nema veze, zamislit ćemo da si bacila vode. Zamisli da sam bacila jedno bure vode. Kao reka. Vreme je isteklo i sada će mlada ući u svečanu salu. Svi treperimo. Dobroveče, ja sam Sanja. Vidimo, da. Moja kuma Beki. Algice. Sanja. Što je mi Slobodan? Kako ste?
Zdravite. Godin, drago mi je. Đuro, pitaću vas kao džentlmena, kakvi su vaši prvi utisci? Za početak, dobri. Dobro. Moram postati par pitanja, ali dobri. Evo, odmah ćete dobiti malo vremena da popričate. Kakvi su vaši prvi utisci? I moji utisci su za početak sasvim okej. Dobri. Dobro. Mi ćemo vam dati malo vremena da popričate. Slobodno. Koliko god vam treba. Radiš ti? Radim. Gde radiš? U školi. Nastavni profesor? Ne, kao pomoćni radnik. Dobro. Ti? Gde živiš? U Čačku. U Lele. Pa što Lele? Pa Čačak je najlepši grad. Pa možda jeste tebi, ali malo podaleko da tu... A ti odakle si? Obriš, Obedska bara. Aha, čula sam za Obedsku baru. Prelep kraj. Nisam bila, samo sam Bićuš čula. Bićuš Ali ćeš da vidim? Naravno. Pa onda, moramo da te preselimo iz Čačka, ne valja to da ostaneš daleko. Pa dobro, svakom se svoj grad sviđa. Moguće. Imam dvoje dece. Koliki su? I imam jednog unuka. Dobro, što mi je problem. Ćerka 27 godina, sin 26. Oženjen? Oženjen ima sina. Ćerka udata nije još? Ne. Dobro. Ona je dete sa posebnim potrebama. Da li bi ti bila spremna da pređeš u selo da živiš? Iskreno, nema veze sa selom, ali smatram da je to skroz drugi kraj, što bi se reklo. Dosta je udaljeno od sredine u kojoj sam ja navikla da boravim, da živim. Sad bi bilo ružno da kažem, hoću odmah sad, ali možda nikad se ne zna. Ja uvek ostavljam to kao, ono, nikad se ne zna. Šta sve život nosi. Dobro. Sad ja te pitam, da li bi ti bio spreman da pređeš u Čačak? Pa da, eto, ti si odmah na prvu rekao ne. Ne mogu da se udam nikako, mislim, stvarno, ja se izvinjam, ali to... A dobro, samo se šalimo, naravno. To da nije ne... u krvi. A dobro, samo se šalimo. Šta vi mislite, kumo, kakav su oni par? Ja mislim da su super, da su jedno za drugo. A vi, kume, šta vi mislite? Prelep par, jedno za drugo. Taman odgovaraju, po mom mišljenju. S obzirom da, da smo čuli hoćete da se selite, nećete, mladoženja neće da se seli ni pod tačkom razno. Ni pod tačkom razno. Sanja, recite mi, da li kada biste se selili, da li bi to Aleksandri prijalo, ne bi prijalo, i ako joj ne bi prijalo, zašto? Pa znate kako ne bi joj prijalo, ja znam da joj ne bi prijalo, pošto je navikla, ona tu sve ima svoje. I njoj je tu stvarno lepo i sve je napravljeno da njoj bude lepo i da ona uživa i ja sa njom zajedno, naravno. Mislim da je to jako daleko, o mladoženji imam lepo mišljenje, apsolutno, mislim, normalno, sasvim sam zadovoljna u tom nekom smislu, ali je to prevelika udaljenost između gradova da bi tu bilo šta više od nekog prijateljstva, kome se nadam iskreno, mislim, zašto da ne. Prijatelja nikada sta. Uvek. Ako sam ja vas dobro razumela, vama se mladoženja dopada i mislim da su obostrane emocije. Ali prosto zbog vaše situacije sa Aleksandrom vi ne biste bili raspoloženi za selidbu. Upravo baš to. Znači prepreka je ipak velika i tako da ne bi da petljamo bez vas. Sanja, vi ste danas rekli da biste zbog ljubavi sve uradili. Pa šta je sad sa tom rečenicom? Pa sve baš i ne podrazumeva tako naglu promenu i toliku promenu okruženja, više zbog deteta, a manje zbog mene. Mislim, više na to ne bih pristala zbog nje, nego zbog sebe sad, da nemam, tako da nisam toliko vezana i da možda bih i razmišljala o selitbi, a ovako... Prepustit ću vas matičarki, neka vas ona finalno pita, a vi dobro razmislite. Hemije ima, emocija ima, možda neka veza na daljinu, neću ništa sugerisati. Pa evo, neka vas ona pita. Dragi mladenci, dragi kumovi, dobro nam došli. Danas smo se ovde okupili da bismo prisustvovali svečanom činu zaključenja braka između Kepčija Đure i Matijević Sanje. Moja je dužnost da vas prethodno upozorim i da vam postavim sledeće pitanje.
Da li za zaključenje braka postoje neke zakonske smetnje ili zabrane, to jest da li ste u srodstvu ili pod zabranom koja bi sprečila zaključenje ovog braka? Ne postoji. Da li vi, Sanja, pristajete da stupite u brak sa Đurom? Ne. Da li vi, Đuro, pristajete da stupite u brak sa Sanjom? Meni je žao, ali onda se venčanje odlaže. Do drugog puta. Znači, venčanje ćemo samo odložiti. Za neka bolja vremena. A vi niš ne znate, pa što trebali ste se uzeti kao? Venčati pa leto lepo. Samo se zamijenimo. Ja rekao, on čovjek neće, tako jednostavno, šta sam? Ja to igranje tako ne mogu, znači, prva stvar, drugčije razmišljam. Vi hoćete da Đuro za stvarno da se sad venčate? Ja hoću za stvarno i gotovo, ja sam to vama rekao. I da vodite mladu? Upravo to. Mi venčavamo za ozbiljno, ali... Drugi put. Drugi put. Odlično. Znači, Đuro, da nađemo mladu koja iste sekunde kreće sa vama. Ne mora iste sekunde, može i sutra. Odem po nju i sutra, najmanji problem, ali ona je uglavnom tako. Da. Dobro, vi svakako od nas dobijate medeni mesec, pa neka ne bude medeni mesec, nek bude jedno prijateljsko putovanje, da se malo bolje upoznate, da se odmorite, družite. Đuro, kad spominjem već putovanje, vi mi sve nešto mlatite glavom. Malo me steže, pa... Ono, onaj, ali nema problema nikakvih. Nema problema, na putovanje idete. Upravo to. Pa da, vi ste sad prijatelji, pa... Prijatelji uvek. Prijatelji uvek. Da. Meni je ova situacija neverovatna. Vas dvoje ste kliknuli, dopali ste se jedno drugom, ali nekako, eto, ta selidba je u stvari glavni problem. Naravno, iz apsolutno opravdanih razloga nema. Oboje ste predivni, ali... Ajde za početak se družite, ko zna? Ko zna šta će biti? To se nikad ne zna. To se nikad ne zna. Putovanje vas čeka, lepo mi se odmorite, uživajte, družite, pa se vidimo drugom prilikom. Hvala. Ajmo na kafu, banj. Za dlaku, izbjegao sam stazu. Mislim da su trebali da prihvate jedno i drugo, da su zbrzali, da su pristali, to jest ono, da su dali saglasnost. Mislim da bi se njih dvoje lepo uklopili. Fizički su se oni dopali jedno drugom. Ali ne odgovara im to što ni jedno ne mogu da pristanu da se presele iz jedne jedinice u drugu. Kada smo se prvi put ugledali, svidjeli smo se jedno drugom, barem sam mislila da se ja njemu sviđam. On čovjek izgleda sasvim okej, pristojno. Nije mi se svidjela, nije me oborila s nogu, nije bilo vau ili šta ja znam. Znači, da kažem, iz kog je akvarijuma iskočila, nije. Mislim da mu se baš i nije svidjela najbolje. Jedan od razloga. Mislim da je prvenstveno odlučilo to što Sanja ima dete sa posebnim potrebama. Ljudi ne prihvataju različitosti. Nažalost, kod nas, u našem okruženju, svi moraju da hodaju, da govore, da se ponašaju i rade onako kako je to neko propisao i ako slučajno ispadaju iz koloseka, onda nisu dovoljno dobri. Druga stvar i ogromna stvar, znači možda bi to i taj fizički neki, ne fizički, nego to sad sviđanje ili ne sviđanje. Možda bi to sve leglo ili došlo da ona je u mogućnosti da promijeni mjesto prebivališta. On je izričit u tome da ne želi da menja svoje mjesto boravka, on želi da dovede ženu kod svoje kuće, da ta ista žena radi sa njim na selu, da bude domaćica, savija sarmu i šta već ne. Prošlo je nekoliko nedelja i naša ekipa se uputila u Hotel Royal Spa u Banji Koviljači, gde su se naši mladenci odmarali nekoliko dana. Da li se umeđu vremenu nešto promenilo u njihovom odnosu, pokušat ćemo da otkrijemo u razgovoru sa njima. U dobrim smo odnosima, odlično. Čuli smo se telefonom par puta, ovde super. Pa između nas dvoje, mislim, ne mogu reći da fali. Mi jednostavno nismo jedno za drugo u smislu braka. Ali smo se ovde mnogo lepo družili, šalili se, smejali se. Okej je osoba i stvarno je cenim kao osobu, kao prijatelja. Fizički je okej.
A sad, pustimo vreme. Treba vremena i vremena. Činjenica je da sam ja vezana i da je prosto nemoguće da ja svoj život toliko promenim iz korena. Svom detetu, sebi, mislim, sad da li je to razlog ili ne, ja stvarno ne bih o tom. Mislim, ne znam, mislim da ne, ne znam. Stvarno to nije razlog, ona je, jer iznad svega, ako bi kako mogao pomoći, pomogao bi na bilo koji način što se tiče tog djeteta. Znači, to nije ona je prepreka bilo, če, bilo za šta drugo. Znači, da je bilo hemije, što se kaže, da nećemo fiziku, nego da je bilo hemije, bilo bi i, možda i brak. Ali jednostavno nije, nije bilo da ona je hemije i onda ne mogu, a to dete ne može da bude prepreka nikako. U buduće ćemo ostati prijatelji, znači vidit ćemo šta, ne, kako, uglavnom samo prijatelji, to je sigurno. Znači ništa više. Njoj želim sreću, možda naiđe neki. Samo mene čeka. Samo tebe čeka. Neki me čeka. Ali neće pogrešiti, koji god da bude neće pogrešiti jer je divna osoba. Moj Đuro sada me rekla. Zadovoljen sam sa emisijom, preporučio bih svima, ali pre svega znači da ne očekuju puno. Pa sad šta se desi? A ne je, nije ono, nema nikakvog napora, nema ništa, provod lep, znači druženje lepo, šta drugo? Ja sam veoma zadovoljna učešćem u emisiji, bilo mi je mnogo lepo, bilo je zanimljivo, nije previše naporno. Zanimljivo je, lepo je, to je jedno novo pozitivno iskustvo i stvarno bih svima preporučila da se jave i da uživaju kao i mi. I tako se završila još jedna naša priča. Da li je ovo danas bila sudbina ili samo splet okolnosti, prosudite sami. A ukoliko ste prepoznali sebe u celoj ovoj našoj priči i poželeli sopstvenu avanturu, prijavite nam se. Doviđenja. Prijavite se putem Facebooka na stranici Brak na neviđeno, pisanjem poruke u inbox ili nam napišite SMS sa svojim opisom na dole ispisan broj telefona. Prijatelj emisije Defrinol Forte ublažava simptome prehlade i gripa.